Nemanja je rođen, pri rođenju je došlo do problema i on od tada boluje od cerebralne paralize. Lečenje dece sa cerebralnom paralizom je veoma skupo. Znači, mi smo išli dva puta u Rusiji na operaciji, bili smo u Turskoj na pregled za neku operaciju za koju nismo bili kandidati u Tursku. Ali postoji, dolaze u Ćupriju Rusi, iz Rusije doktori i kandidati smo za tu operaciju. Zdravlje ove godine, ko bude bilo novca, ići ćemo na tu operaciju u junu, julu mesecu, ne znam, moramo da pozovemo da vidimo kad oni dolaze. A sama operacija je negde oko 3 do 4.000 eura. Sad ne znam tačno, cene variraju. Svaki put kad dođu nije uvek isto. I posle toga idemo u IST centar u Beograd. To je rehabilitacija 21 dan koja košta pa negde oko 3.000 eura. Mi smo skoro došli, pre mesec i po dana smo došli iz IST centra i zdravlje. 3 do 4 put godišnje bi trebali da idemo na te rehabilitacije koje njemu, ovamo je baš poslednja, jer je nešto bio bolestan, pa je bio u bolnici 10 dana i posle toga smo dobili poziv da imamo slobodno mesto. Baš mu je prijala, dosta mu je značila poslednja rehabilitacija. Pa snalazimo se, ima uvek dobrih ljudi. Pisali smo, kad god smo negde išli, mi smo pisali, mislim, tražili i od opštine i od raznih institucija. Uvek se pomogne, ne u tolikom, ali uvek se neki novac kupi, nešto mi, ja radio sam nekad, podizao sam i kredite, i tako da se uvek snađemo, hvala Bogu. Primamo mi tuđu negu, ona je uvećana malo od normalne tuđe nege i dečji dodatak je nešto malo uvećan, tako da nije da nismo bez primanja iz Srbije. Slušajte, on je dete koje ne hoda, ne priča, znači mi komuniciramo pogledom sa njim, mi kao roditelji se snađemo, ali koliko toliko da mu olakšamo život, znači koliko toliko da mu pomognemo da ne dođe do nekih deformiteta ili nečeg služe. Jer u IST centru, na primjer, u Beogradu ima i defektolog, ima logoped, on ima vežbe koje mu, eto, čisto znače mu, to se ne vidi ovako na prvi pogled, ali mi kao roditelji možemo da vidimo da li ima nekog pomaka ili nema u odnosu, ali 3 do 4 puta godišnje bi bilo dobro da odemo. Mi se zahvaljujemo humanitarnoj organizaciji Majka Anastasija pri našem hramu Vasilija Ostroškom i takođe da se zahvalim i roditeljima Luke Jovanovića koji su isto donirali novac za lečenje mog sina Nemanje.